I ja se vraćam kod Kristijana. I ja sam videla da on ima ovde ovako crvenilo i tupo, da mu ovo skroz ljubičasto. I ja mu kažem, sine, nemoj da se plašiš, mama, kako da se ne plašim. Tebe najviše pogodilo, što mi je rekao. Mama, da ti nisi došla, ja ne bi decu imao. I ja sam se tu plašila mnogo. I ja sam njima ovako pokazala ličnu kartu, ali on je dete. I oni kad su na ličnu kartu videli da je 2007. godište, oni su uzeli onu ličnu kartu, već što je pričao srpski. I on je pokazao tom što ga je bio ovako kao on je 2007. godište. I ja sam posle toga, i ja sam pričala sa njima, jeste vi normalni, to su moja deca. Nije mi dao dete, nije mi dao dete. Ja sam ga pitala, jel ti imaš decu? Jel ti imaš kući decu? Kako možeš tako da mi ne daš? I tu smo krenuli da pričamo i on meni rekao kao, i kažem, zašto ste ih tako izmaltretirali? Kaže, ja tvoju ćerku poznajem, oni se voze tu. Ja kažem, pa kao što je poznaješ što si je tako izmaltretirao? On kaže, imala je kacigu, kupila razloga kaciga, to je oprema koju deca nosi kad voze kvad. Kaže, da, ali mi nismo znali da je ona žensko, ona nisu je videli kosu. I onda sam dozgo kad su nas videli i sve lične karte, da sve u redu, oni su nas pustili. Ja kad sam došla kući, ja nisam videla da je on udaran i ovde. Ja kad sam došla kući, ja sam videla i te odlive i ovde udarac, jer je oni kako su ga vukli, Daru kako su vukli, on je hteo da brani Daru, a Dara je htela da brani njega.